Tako da sam ja jednog dana, dok sam tražila neke ove inspiracije i slike na internetu, upoznala iluzije na telu i rekla sam da, to je to. Ovo se meni sviđa jer je pravi izazov naterati ljude da poveruju, da vidu nešto što ne postoji. Za 24 časa moj život se promenio za 360 stepeni. Kada je taj video izašao na YouTube, jedan poznati DJ je šerovao taj moj video sa lutkom i to je bilo postalo viralno u cijelom svetu. Odjednom su ljudi znali za mene, za moje ime. Ja sam jako kasno počela. Kasno. Mislim, počela sam sa nekih 34 godine i dosta ljudi su me osuđivali zbog toga. Ali ja verujem da tek najbolje dolazi za mene.